Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Bežeći od turobnog života u Austro-Ugarskoj monarhiji, grupa Čeha 1837. godine zaustavila se u jednoj dolini na krajnjem jugoistoku Banata i tu su ostali do dana današnjeg kao češki kolonisti. Danas se ta dolina zove Češko selo i sa svojih 20 duša smatra se najmanjim selom na prostoru čitave Vojvodine. Međutim, u njemu počinje neki novi život, zahvaljujući energiji meštanke Jasmine Wurlinger i njene porodice, koja u duhu češke i banatske tradicije razvija seosko turističko domaćinstvo nazvano po starom imenu mesta, Fabijanska dolina, a koje imamo zadovoljstvo da vam predstavimo u današnjoj epizodi. Uživajte! Domaćinstvo Fabijanska dolina nalazi se na jugoistoku Banata, na teritoriji opštine Bela Crkva. Udaljeno je 10 km od Bele Crkve i okruglo 100 km od Beograda, a najkraći pravac iz Beograda vodi preko Pančeva, Kovina, uz obod Deliblatske peščare, sve do ulaska u Belu Crkvu, gde je potrebno da skrenete ulevo na označenoj raskrsnici, odakle put vodi pravo na današnje odredište. Ej, mati, za ti mora svašta znati. Ej, mati, za ti mora svašta znati. Idem šorom, svašta čujem, hoćeš kući, pa me čujem. Idem šorom, svašta znaš, hoćeš kući, pa čandraš. Dobar dan, raspevani domaćini. Dobar dan. Dobro nam došli. Bolje vas našli. U Češko selo. Draga domaćice, zamolio bih vas da nam predstavite s kim se danas družimo. Ja sam Jasmina Wurlinger, vlasnik restorana. Ovo je moj suprug, Dejan Babić, i ovo je moj sin koji je u muzeju i u domu i brine o katoličkoj crkvi u Češkom selu. Veverica Emanuel. Drago mi je. A da nam ulepša dan, sa nama je i ovaj sjajni orkestar. Ovo je trio, Lala trio, a mi smo u stvari tamboraši s Vršačkih planina. Mi živimo gore u planine i dolazimo ovde da uveseljavamo narod. To je terapija naša muzička. Opa! Boga mi, ta terapija vam je veoma uspešna. Jasmina, hajde da kažemo u par reči gde smo mi to danas došli. Vi ste došli, da vam kažem, na kraju. I na početak uživanja. Na kraju iza nas je Rumunija. Nedaleko. Nema dalje. Možete pogledati selo i nas ovde da obiđete, da vidite kako se ovde živi i koliko snage imamo i volje i želje da ovo selo oživimo. Gde smo mi imali želju da napravimo jedan restoran, da oživimo selo i da vam dočaramo kako kod nas izgleda i ukusom, i mirisom, i energijom. A sve nas, slovenske duše, vezuje posluženje dobrodošlice. Izvolite. Recite mi, šta se kod vas služi? Pa izneli smo slatko. Imamo od kajsija,
Imamo od šljiva, imamo ovo kompota od bresaka, pa poslužite se. Imamo rakiju, domaću rakiju, šljivku i imamo orahovaču. Sve je naše prirodno. Svaka čast na izboru. U Srbiji se šljiva ne preskače. Da li je vi pravite? Da, krenite. Ja pravim slatko od šljiva i to su ove divlje šljive od ranijih godina koje rastu i ne prskaju se. Ali imaju drugačiji ukus. Imaju i boja im nije kao ova. Tamnije su malo. Tamnije su, da. A i nisu preslatke. Ostaje onaj pravi, lepi ukus šljive. Zato je rakija slatka. Jeste. Pređite vi na rakiju. Hoćemo sa domaćinima da nazdravimo. Emanuel, može? Može. Kako ne? Ja ću sa šljivom da nastavim. Evo, može, kako da ne. Dobrodošli. Bolje vas našli domaćini. Dobrodošli. Živeli i vi muzičari. Živeli takođe. Uzdravlje. Mnogo je ljeta. Ja sam čuo da i Česi prave rakiju. Da li je to istina? Kako da ne. Česi prave rakiju i Česi vole rakiju. Vole i pivo, ali vole i rakiju. I žene i muškarci. Jednako se pije. Jasmina, da me naučite jednu lepu stvar. Po dolasku smo se pozdravili sa dobar dan i dobro nam došli. Kako bi to zvučalo na češkom? Dobri den, vitame vas. Vitame vas. Vitame vas. I jesmo lepo dočekani. A sada da krenemo u razgledanje smeštaja uz muzičku pratnju. Treba pevati. Ceo život. Tako je. Domaćica Jasmina, dok prilazimo smeštaju građanom u tradiciji severne Srbije, moram da primetim da ovo nisu obične cigle. Da, to su sve cigle koje datiraju čak iz 1893. i 2. godine. Više godina sam ih prikupljala da bi sad evo ovde mogla da ih uzidam, tako i u restoranu. Imamo čast da smeštaj premijerno prikazujete kod nas. Koliko je jedinica? Imamo za sad 2 sobe i gore ambar koji je u radovima još, tako da će i gore da bude za ove grupe planinara, biciklista, bit će 6 ležaja gore. Čak nam dolaze i gosti koji žele ovde na travnjak da spavaju u vrećama. Da vidimo kako ste skockali za ove što ipak vole da budu unutra. Evo, izvolite. Skromna, ali po meri za goste koji vole ležeran smeštaj. Da, gosti koji vole ovakav smeštaj i kojima nije potreban veliki prostor, već samo da prenoće ili da budu neki dan ovde, da vide kako se ovde živi. Eto, mi smo napravili ovaj smeštaj, ovu sobu za 2. Tu je bračni krevet. Jeste, bračni. Lavabo za prvu pomoć. Imamo jedan lavabo, može eto tu da ko žele i operu i sebi skuvaju čaj, kafu, sve imam spremno tu. U plakaru su peškiri i posteljina. Tako je. A do vas je? Do mene je ovde jedna tuš kabina i pored je jedan toalet. Sasvim dovoljno za funkcionisanje. Dovoljno i gosti su vrlo zadovoljni i nama je to vrlo drago. Što je najbitnije, da se pročuje da postojite. Jeste. Da vidimo i drugu jedinicu. Ovde je slična kvadratura, samo što imamo 2 samca. Da, 2 samca kreveta koje može ko hoće i da spoji, ako žele zajednički. Uvek navijamo za to. Pa da, ako dolaze parovi. Da, imamo TV ovde, radio. Kažite mi, da li imate kablovsku i internet? I imamo internet, 2 interneta imamo i u restoranu i ovde. A kako se grejete kad su hladniji dani? Greje se uljanim radijatorima, pošto su male ove prostorije. To se ugreje, šta da vam kažem. Očas posla i čisto i ekonomično je i tako. Ovde imamo još jednu prostoriju. Ovde ima, da vam kažem, jedna tuš kabina i to može da bude, evo, i za invalide.
Imali smo često invalide koji dolaze i razmišljali smo o tome da treba da ima kupatilo i za invalide. Imamo čak i veš mašinu ako će neko oprati veš. Zgodno je za duži boravak. Jeste. Recite nam još gde je toalet za ovaj smeštaj. Toaleti su evo ovde. Da vidimo i to. Ovde je muški, možete pogledati. Evo. Kako je čisto i sa puno korisnih detalja. Evo, uvek. Pohvalili me više puta za toalete. Kada dođu, a naročito u ženski, kada dođu, tu ima sve moguće. Jedna devojčica rekla, pa imate i vlažne maramice i za šolju, i za ruke, i za ovo, i za ono, i sve to, ja to ostavim. I ove peškire, i ubruse, i sve imamo. Jasmina, imate jako simpatičan smeštaj za prave poklonike ruralnog turizma. Kakve su cene noćenja i da li postoje neki aranžmani sa ugostiteljskim delom? Pa uglavnom gosti koji dođu u restoran i dolaze, na primjer, iz Češke, naši sunarodnici, umorni dođu i žele da prenoće jednu noć, dve i onda idu dalje u obilazak Srbije. I želimo da kažemo da je to 3600 dinara sa doručkom. To je jako povoljno. Pa da vam kažem, naš doručak je kao švedski sto. A domaća hrana? Sve domaća hrana. Imate grejanje, internet, videli smo i kablovsku ako nekome baš treba. Ima, da. Ali niko ne gleda TV, iskreno da vam kažem, svi vole da provedu vreme u restoranu. Oni čak i malo spavaju. Oni do kasno sede, pričamo se, družimo, pevamo i sviram ja pomalo i u harmoniku. Jedva čekam da vas čujemo. Stigo smo i do čuvene kuhinje restorana Fabijanska dolina. Povlašćeni smo što možemo da prisustvujemo pravljenju jednog ovdašnjeg specijaliteta. Tako je, ovo je Fabijanska šnicla. Nekad se davno ovde u selu pohovale šnicle na stari način. Znači u jaja, ne ide u prezle. Ovde ide pohovanje u bundevino seme, u jaje, bundevino seme i brašno. I obavezno začine koje ja ovde imam, koje ja sama spremam, sušim i meljem onda. Znači, bundevino seme je vrlo zdravo. Oni su pre imali duleke, vadili su semena. Neko je cedio, kako kažu, suvo ceđenje za ulje, a neko je mleo. Domaćine Dejane, upoznajemo se sa restoranskim delom Fabijanske doline. Ne mogu da se nagledam ljubkih detalja. U ovom ambijentu bih doveo svoje najmilije. Kažemo da je to neki spoj možda kulture češko-srpske i starih tih, da kažemo, običaja. Glavni za atmosferu u restoranskom delu su vaši prijatelji muzičari. Apsolutno. Oni su naši, da kažemo, redovni tu, a da kažemo i prijatelji. Jako lepu saradnju imamo sa njima, pogotovo kad imamo nedeljni ručak, taj banatski ručak u nedelju, oni su uvek tu i ako imamo neku najavljenu posetu ili najavljeni neki rođendan, skup, oni su obavezno tu i uveseljavaju goste. Gosti su jako zadovoljni. Vi nama u stvari pravite banatski nedeljni ručak. Banatski nedeljni ručak. Biće tu još, dodala sam još nekog mesa, špic rebra, mnogo je to fino, na seljački način, seljačko meso. Nastavljamo sa ovim krmenadlama na seljački način isto. To se preliva u 3-4 puta sa opet specijalnim začinima, probat ćete pa ćete proceniti šta je u stvari ovde najlepše. Niste još stavili začine? Ne, dala sam ja začine. Vi niste ni videli. A, znači, tajni začini. A to da. Ja sam to onako, znate, kako brzo. A vi sad, ako uspete da me pratite dobro, onda ćete zapamtiti. Nema šanse da bismo uspeli. A šta se krije ispod krpe? Evo, ovde se kriju domaći rezanci koje mi sečemo. Vidite i sami, mi to sečemo nožem, ne mašinom, nožom. Ala se žuti. Evo, gledajte, vidite vi ovu supu. Ovo je supa od domaćeg petla. Evo, sad ćemo videti malo da ih ovako.
da ne budu dugačke i mnogo, a ja imam običaj neki put i cele dugačke da uzmem. To treba zaista probati, vidite. Ja ću sad ovde da ukuvam, vidite. Ovaj miris me je asocirao na kuhinju moje bake. E pa vidite, o tome se radi. Znači dobro se utapkaju i mora da dobro budu uvijene ove šnicle. Tu je bundevino seme, šnicle su posoljene i sa začinima. I onda, da vam pravo kažem, pravimo dva sosa. Sos od paradajza i sos od mirođije, to je sa belim tikvicama. To je cušpajs. Da vam kažem, ovaj ručak traje 3-4 sata. Zato gosti i čekaju neki put duže iz razloga što ovo ne može da ide brzo. Za sva mesa koja pripremam, ide svinjska mast. Recite mi kako gosti reaguju na vašu hranu. Da vam kažem jednu stvar. Oni su oduševljeni ukusom i mekoćom ove šnicle. Naravno. Ali opet ne može da kažu u stvari šta ima sve u toj šnicli. Aha. To je nešto što nisu jeli i po tome smo poznati, po fabijanskoj šnicli i po fabijanskoj salati. Znači tu se sad krčkaju šnicle. Sve tako lepo miriše. Pa, čujte, ovaj miris, ja pustim aspirator, to ide po češkom selu. Koliko imate mesta? Ovde u samoj sali imamo 60 mesta. Imamo i terasu ispred sa suncobranima i tu je nekih 40 mesta, a može da bude i više da bude. Znači može sigurno jedno 100-120 ljudi da bude ukupno prisutno u jednom trenutku. Idealno za grupe gostiju. Jasno mi je zašto gosti toliko vole vaš restoran. Pa jeste, ovde oni se osjećaju kao da su kući, neka domaća atmosfera i koji prvi put dođu često puta i drugi put i više i dovode svoje prijatelje, što je jako zanimljivo. Dolaze, vole ovde da svrate i zbog ambijenta, a naročito zbog naše kuhinje i naše domaće hrane koja je spoj češko i srpske kuhinje, tako da ima za svakog po nešto. Fabijansko selo ne može da se prepriča. Ono mora da se doživi. Ovaj neverovatan spoj dve kulture i dve tradicije će vas oduševiti. Rezervišite boravak uz pomoć ovih informacija. Emilijane, majka nam je rekla da nema boljeg vodiča od tebe jer ti imaš i licencu za to. Jest. Došli smo u centar Češkog sela gde gosti mogu da se upoznaju sa vašom kulturom i tradicijom. Šta sve može da se vidi? Pa tako je, može da se kaže da su to glavne institucije. Počnemo tamo od muzeja do Češkog doma, to jest Doma kulture i na kraju do Rimokatoličke crkve Svetog Jana Nepomuka. Selo je malo, kao što znate, 20-ak stanovnika, ali preko leta je dosta živo, dolaze češki turisti. Ponosni smo na to što imamo i čuvamo to što imamo i nadam se da će selo i u budućnosti opstati i te stvari da se sačuvaju i dalje. Kao neko ko poštuje različitost kultura, hteo sam da te pitam koliko je važno za bogatstvo kulture naše zemlje da postoji ovako nešto. Pa mislim da je vrlo važno. Zanimljivo je to da smo mi promenili na ovim prostorima nekoliko država, nekoliko kraljevina, nekoliko republika. I mi. I ostali smo i dan danas, evo 7. neka je 8. generacija, tako da to je skoro 200 godina. Tako da nadam se da će opstati i da Srbija bi trebala da bude ponosna na sve te nacije, na sve te kulture, tradicije koje ima. Jedna od tih je i naša Češka. Da li vam znači to što vas posećuju gosti iz Češke? Ja to stalno govorim, da ne dolaze ti Česi do nas, da nas vide, da nas posete. Ja mislim da svega ovog ne bi imalo nikakvog smisla. Mislim, selo bi bilo mrtvo, što bi se reklo, ali hvala Bogu dolaze i upoznaju se sa nama, upoznaju se, vole da saznaju kakav je život ovde, kako je pre bilo,
kako je to moguće da se češki jezik i dalje sačuvao. Zanimljivo je to za njih, a i za nas da čujemo isto njihove priče, tako da upoznajemo se sa ljudima koji dolaze, bukvalno svaku godinu, tako da možemo da kažemo da su nam postali i prijatelji. Predivno! Da li sada mogu da ti kažem nešto na srpskom, a ti da mi odgovoriš na češkom? Može. Emilijane, hvala ti što si nas upoznao sa češkom tradicijom i siguran sam da ćemo vrlo uskoro ponovo biti vaši gosti. Ja vam dziękuję na návštěvu a doufám, že přijdete znova, da se potkame, da se pokecame, a da, uz nějakou pálenku a tak něco, da to bude, jak dřív. U nás je dřív, když je host přišel, to je bilo tak, da srdačne on přijde u nas. Tak da mu dáme všetko, co máme, a doufam, že nam přijdete znova, tak da nasled. Vrlo rado ako je to tačan odgovor. A sad da upoznamo i prirodne lepote ovog kraja. Očekivao sam da ćeš da nas odvedeš na Belocrkvanska jezera, ali si nas prijatno iznenadio. Pa da, ovo je naš belocrkvanski Drakulj, tako da ovde uglavnom meštani odlaze da se rashlade. Nalazimo se kod reke Nere, pogranična reka između Srbije i Rumunije. Od češkog sela 13,5 km, od Bele crkve 1,3,5. I jeste, jezera su poznata, to stoji. Prva asocijacija za Belu crkvu su jezera, ali prva asocijacija za mene za Belu crkvu je reka Nera. Tako da vidite i sami kako ona izgleda. Ja mislim da mnogi koji dođu prvi put ne očekuju ovako nešto. Apsolutno. I hvala ti što si nam to omogućio. Nera je ovde u ravnici, ali je zapravo planinska reka. Tako je. Ona izvire na planini Semenik u susednoj Rumuniji. To su obronci Karpata. Dužine je 127 km. Poslednjih 27 km je granica između Srbije i Rumunije. Tako da ona je nekada u davna vremena bila poznata po svom zlatu. Tako da kažu da ona najviše podsjeća recimo na reku Rzav u zapadnoj Srbiji. I ona je dosta meandrira, čiste, bistra, šljunkovita, kamenita. Tako da to je pravi raj za čoveka. Vi ste odabrali jedno specifično, ali divno mesto za razvoj seoskog turizma. A ništa od toga ne bi bilo da vi, Jasmina, niste uzeli stvar u svoje ruke. Stvarno pravite divnu priču. Šta vam je bio glavni pokretač? Znate kako, već godinama se ovde održava paprikašijada, druga nedelja krajem avgusta, i mi smo, ja i moj muž, osvojili 2 puta pehar i diplomu. Imamo za kuvanje paprikaša i da vam pravo kažem, tu su dolazili autobusi Čeha. Videli smo da gosti imaju želju da jedu nešto, da popiju nešto, da odmore i da idu dalje. Znači, gosti u prolazu. Da vam kažem, evo, zbog toga smo mi rešili da je to neophodno da ima ovo selo i nadamo se da smo mi krenuli tim stazama oživljavanja. Volela bi da se svi meštani sela uključe i da imaju smeštaj i da proizvode nešto. Pored našeg proširenja tog smeštajnog kapaciteta, već ima neke meštani sela koji najavljuju da bi neke apartmane pripremali i onda bi možda mogli nešto masovnije da primimo te goste. Seoski turizam ima jednu čar. Odnosi sa gostima su topli, nisu kao u hotelijerstvu. Ne, ovo ne liči, ovo nije restoran, ovo je jedna etno kuća, domaćinstvo, gde možete da dođete kao kući da ste. Sve što gosti vole i ja ću da se tim pravcom usmeravam. Da li se i družite s gostima? Da, mi se družimo. Mi kad poslužimo jelo, onda mi sedimo, sviramo, pevamo, ko šta može, ko šta voli i onda, naravno, ako imam vremena, ima sve manje je vremena, to sve bude noću posle radnog vremena. Oni na neki način postaju i vaši prijatelji.
Je li to stvarno tako? Naravno, oni su naši poslovni prijatelji, ali znate kako, šalju druge goste. Najbolja reklama. To je reklama, da vam kažem... Ne može bolje. Ne može bolja, već smo toliko, evo ja mislim da smo se čuli na daleko i na široko. Dene, već iz same emisije svima jasno da Jasmina ovde vodi glavnu reč. Naravno. A vi je lepo pratite. Da. Vaša supruga je prava žena zmaj, a to su žene koje svojom energijom pokreću celo mesto, a ne samo svoje domaćinstvo. A kako vi ovo vidite, u smislu, da li se može živeti od seoskog turizma? Mi smo na nekim početcima ovog posla, da kažemo da je to druga godina, druga sezona, i da kažemo i mi se uhodavamo i situacije koje nam nalažu menjaju se iz trenutka. Na primjer, imamo redovne goste koje dođu, imamo te turiste koje dođu, ne planiramo, imamo neke zakazane skupove i na neki način tako nam je otprilike poslovanje. Smo u nekom početku ipak imamo neko zadovoljstvo da je održivo i nadamo se da ćemo još nešto malo u nekom narednom periodu to još podići na veći nivo u smislu poslovnog uspeha i koji prati i ovu priču našu. Za kraj, Jasmina, da vas pitam, koliko je vaše divno češko selo važno za Srbiju? To je vrlo važno za Srbiju, pošto se u Srbiji živi brzo i ljudi su dosta opterećeni i svim i svačim ovde može doći odmoriti dušu, srce. Ima li šta lepše od toga? Spremam ja i srpske specijalitete, jer Česi kad dođu ovde pitaju imate vi nešto srpsko? I kakve su im reakcije na našu kuhinju? Pa da vam kažem, oni su oduševljeni. Oni jedu do kraja. Mašala! Oni naruče 2-3 stvari da bi od svega nešto probali. Stvarno? To se stvarno jede. Oni tako, već odavno ne žive tako. Rekli su mi sami, mi ovo nemamo kod nas. Kad bi vi kod nas to otvorili, ja ne znam, kod nas bi bilo to čudo. Svi bi išli jeli tu hranu. Toga više nema u Evropskoj uniji. Nema. I da vam kažem, zato i vole gosti što vide da ovde ima dovoljno i da se može pojesti kvalitetno. Zato se i vraćaju. Vraćaju se zbog tih ukusa. Znači, nikako da ne ulazimo u Evropsku uniju. Pa nikako. I oni kažu, znate šta su rekli? Kad uđemo u Srbiju, mi smo jako srećni. Što? Ne osjetimo miris Evropske unije. A sad nešto jedinstveno. Trpeza restorana Fabijanska dolina. Spoj banatske i češke gastronomije. Veći deo smo zabeležili, pravili ste istovremeno više jela, jedino nismo zakačili onaj rinflajš iz supe. Jel' tako? Tako je. Ovde ima i poslastica. Da li je to što mislim? Kažete? Ako je to što mislim, obradovaću se kao dete. Da li su to možda salčići? Tako je, stari salčići. I to pravite? Tako je. Ma to je mnogo zahtevno. Veliki je posao. Ali je tu ljubav prema kuvanju. Pred nama je banatski nedeljni ručak, pa nam recite kakav je protokol, od čega počinjemo? Prvo ide supa. Hoćete vi da mi sipate? Naravno. Evo tanjir. To je supa sa domaćim rezancima. Obavezno i šargarepe, zeleni i ostali začini, izvolite. Hvala. Nedeljom, a i svakim danom služimo ovakvu supu. Šta su pravi domaći rezanci? A i miris i boja supe od sastojaka koje nećete naći u gradu. Nema šanse. Jel mogu da vam udelim kompliment na ovaj način? Dozvolite. Svi pamte ukuse jela naših baka kao nešto najlepše iz detinjstva. Ova vaša supa je bolja od one koju pamtim. Hvala vam. Ja sam se trudila da zapamtim kako je to majka moja kuvala. I prenijela na mene. I hvala je na tome. A Peto je izgleda... Peto je glavni. Odigrao ulogu u supi. Domaći Peto. A sa supe prelazimo na neprevaziđeni rinflajš i sosove koji idu uz njega. Tako je. Ovo vam je domaće belo, ovde imate krilce. Odmah napadam domaće belo. Uzmite ga, da. I junetivne malo. Uzmem ovo celo. Slobodno, kako? Pa nije to puno. Ma jeste, kažu, mnogo je samo kad biju. I malo krompira i jednu... šargarepu. Naravno. Sad idu sosovi. Evo, tu imate sos od paradajza i imate cušpajs sa mirođijom od belih tikvica. Nju ću prvo da sipam.
a na drugi deo drugi sos. Može. Oni u stvari daju karakter jelu. Tako je, tako je. Pa šta bude? Samo nemojte zaboraviti, molim vas, ren. Nikako. Vidite kako je aranžiran. Ako jedete ljuto, onda stvarno je ljut. Znači, na vreme ste me obavestili. Jeste, na vreme, evo sam vas obavestila da je stvarno ljut. Evo malčice rena i sve ću da ukombinujem u prvi Tako zalogaj. Pa šta bude? Malo petlovine i junetine. Tako je. Banatski miks. Šta mu prave ovi sosovi? A ren? Ren kroz nos ide. Počeo sam ponovo da mislim. Bez rena nema ručka. A sad idemo na specijalitet kuće, a to su fabijanske šnicle s onim začinima koje niste hteli da nam otkrijete. Pa, Poštujemo to. možda jedan dan ćete i saznati te glavne začine. Da maznem jednu šniclu. Evo, ovo parče mi se čini... Jeste, može, može. Nekako je najhrskavije. Je, rskavo, lepo. Da vidimo zlatni presek, što bi rekli ovi umetnici. Pod nožem osjećam da je hrskavo, ali i mekano. Da dodamo i ovaj pire. Domaći pire i imam i pekarske krompire. Ali uz to ide obavezno fabijanska salata. Bez salate ne može. Probajte zalogaj pa mi kažite šta vi mislite da ima u salati, a ja ću vam priznati. Napokon nešto novo da probam u našem serijalu. Da. Jao, što je dobro. Baš je dobro. Šta vi mislite, šta ima u salati? Nešto ste stavili što tako pleni. Ima tu 7-8 stvari stavljenih. Malo nekih začina. Pa ima naravno sve prirodni začini. Ali glavna stvar je da ostane tajna. Pa da se ne kaže tačno. Tu ima puno stvari što se ne vidi, ali ne može da... Ne treba da se sazna. Neka dođu da probaju. Evo ruka za salatu. Salata me je oduševila, ali da se bacim na šnicl sada. Probaj. Šnicla se topi koliko je mekana. Bre! Kad sam rekao bre, to vam je već veliki kompliment na srpskom. To je već to. Top! Što bi ovi mlađi rekli, vrh vrhova. Stvarno je... Tako je. A nije isti fazon kao sa salatom. Drugačije je. Drugačije. U tom nekom susamu, tamo vamo, ali ovo nije samo bundevino seme. Tu ima i začini koji se još dodaju. Ima karakter ukusa tradicije jednog naroda, jednog regiona. Tako je. I jedne ljubavi prema gostima. Tako je. I treba da budete ponosni na to što pravite. Tako je. Jer tako smo i mi bogatiji. Naravno. Sa vama i vi sa nama. Mislim da gledaoci naše emisije treba da dođu da probaju i dožive ostala jela. A pravi je trenutak da nam se pridruže prijatelji i muzičari, da čujemo jednu tradicionalnu češku pesmu. Tancuj, tancuj, vi kruce, ne zni menji, ne zruce, od večera do rana, rosa na njej padala, Živela! la la la, la la la, Nazdravi! Kakvo finale za kraj. Hvala vam puno, razgalili ste mi srce i dušu. A vi, dragi domaćini Fabijanske doline, posle ove emisije mislim da je svima jasno koliko je važno to što činite za opstanak srpskog sela, a i tradiciju češke kulture. Želim da vam kažem da ćemo u buduće sigurno biti vaši gosti, pre svega zahvaljujući vama Jasmina, a sin Emanuel obećava svetlu budućnost cele ove priče. Uživajući u vašem gostoprimstvu danas, shvatio sam koliko smo isti jer smo Sloveni. Tako je. Slovenski narod. Slovenska duša. Slovenska duša. Kažu luda, slovenska. Ne mora uvek luda, neka bude nekako malo i normalno. Veliki pozdrav. Pozdrav, sretan put, sve najbolje. Dođite. Čekat ćemo vas opet.